Srpska napredna stranka svojim odgovornim odnosom prema građanima Beograda želi da ukaže na problem bezbednosti saobraćaja, a posebno najmlađih učesnika u saobraćaju, to su naša deca i naši đaci. Skupili smo se danas ovde, podelili smo građanima flajere kojim smo skrenuli pažnju na bezbednost dece u saobraćaju. Počela nam je nova školska godina, deca su mnogo prisutnija sada na ulicama Beograda. Nastojimo da ne samo 1. septembar, nego svaki septembar, svaki oktobar i svaki dan u novembru bude posvećen bezbednosti dece u saobraćaju. To je naša obaveza, naša misija koju moramo da ispunimo prema građanima Beograda. Deca ne mogu da budu odgovorne za svoje stradanje u saobraćaju. Odgovornost je na nama starijima koji decu moramo naučiti bezbednom ponašanju u saobraćaju i da stvorimo uslove za bezbedno odvijanje saobraćaja. U tom smislu apelujem na sve građane Beograda da svojim ličnim primjerom prema svojoj deci pokažu na koji način treba da se ponašaju deca u saobraćaju, kako se bezbedno prelazi ulica, kako se bezbedno ide od kuće do škole. To je naš zadatak i naša misija.